Koliko sam primetila, tvoj stil onako vrlo jednostavan, elegantan, klasični komadi, ne ideš ono modnim riskovi. Kako si izgradila tako decentan stil? Je li ti bio neki uzor ili... Ne volim to slepo da pratim trendove, uvek volim da sam onako svedeno, lepo obučena, volim boje, nekad sam govorila ja sam žena haljina, ali malo izlazim iz toga, najviše u garderoberu imam haljina i to mi negde najjednostavnije da se obučem. Ne volim to sad kao nešto u trendu, ja kao slepo to pratim. Ovo u trendu pratim, moja prijateljica draga je Bilja Balašević koja ima savršene te jednostavne komade, interesantnih boja, interesantni krojevi, udobno je, može i za dnevnu i večernju varijantu i onda ja se super osjećam u ovome, tako, a to je jedna od mojih omiljenih boja i onda mi je... I kajš je tu, sve je tu. Sve je tu, sve je tu, da. Inače, kako održavate negu, vrlo ste negovana žena, da li skupe marke, jednostavno, kućna hemija, kuhinja? To kad kažemo skupo u Srbiji, ko je najskuplja krema, ko imaš najskuplja, znaš kao najskuplja tašna i toga, o čemu pričamo, odlično, svi znamo kako se živi, ne možeš ti da daš 1000 evra za tašnu, možda neko i može i svaka čast, ja prosto nemam tu potrebu uopšte, više volim da sam negde kreativna, maštovita i da se dobro osjećam u tome i da se to lepo sve uklopi, a da višak novca koji nam se ostane iskoristi se za neko lepo putovanje. Imam prijateljice koje su dermatolozi u Anti-Aging centru u Zemunu, vrlo rado ih posetim i oni vode računa o negovanju mog lica i volim da se bavim sportom. Već godinama se sarađujem sa svojim trenerom Tihomirom Marjanovićem, on ima te neke, ja sam malo lenja koji sve žene, pa dok te neko ne natera i podsjetite na trening, onda će biti to izbjegao. Dva, tri puta nedeljno, to su klasične vežbe, to nisu nikakve teretane i padanje u nesvest od vežbanja, znači bukvalno rekreacija i održavanje onako tela, a vrlo zdravo se zahranim, ja sam zahvalna za održavanje, ja ne volim ni mekove, ni Coca-Cola, ni ljuto, ni slano, ni masno, povrće, voće, riba, to je negde što meni prija i to posebno trudnoće na ovamo, tako da u tom smislu se održava ta kilaža, ali naravno ja mislim da je vežbanje jako bitno za sve nas. To nije ono fama i fraza i priča koja dosađuje, nego to nešto što nam svima treba i mentalno i fizički.